Добар дан, ја бих да наручим пицу. Везувио. А колика е велика? А колика е та мала, мала? А парадајз, где набавляте? А је прскан? А не, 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 нисам ја ни гладен. Ја... Хало? Хало? Добар дан. Је ли то водоинсталатер? Pričaj, pričaj, pričaj. Jer od sada uz VIP Postpaid razgovaraš za 0 dinara u mreži i to zauvek. VIP. Tvoje reči vrede više.